Par godina smo mi prikupljali sredstva za da obezbedimo fasadu, obnavljanje fasade, nismo mogli da prestignemo. I moja ideja bila kad sam pročitala da je u pripremi zakon o energetskoj efikasnosti, da se obratimo predsedniku. Svi su verovali da neće, odnosno nisu verovali da hoće. Bila sam uporna i na kraju kad smo se obratili predsedniku, on je obe ručke prihvatio, rekao je samo mora da se izglasa zakon. Bili smo strpljivi, dodatno smo skupljali novac i tako da imamo svoje učešće, a želeli smo da ova zgrada ne bude ruglo na ulazku u Pirot. Koliko stanara ima ova zgrada? Stana, 33 stana prvi ulaz i 33 stana drugi ulaz. Sad ja ne znam koliko puta, bar tri, eto toliko je ovo. Preduzimamo mere i druge. Mislim, evo i ovo asfaltiranje, ovoga je, počinjemo da sređujemo terase, da budu lepe sa strane i tako dalje.